Dobro jutro, poštovani gledaoci, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Ceger. Ja se danas nalazim ispred pijace Tržni centar Novi Beograd i hajde zajedno da vidimo šta nas lepo očekuje na ovoj pijaci. Uživajte! Kada dođem na ovu divnu pijacu, onda definitivno biram najbolje proizvođače, a jedan od omiljenih ste mi vi. Dobar dan, kako ste? Dobar dan. Dobro. Odakle smo? Ašanja, Srem. Znači, u Sremu se lepo jede, to znamo. To se lepo jede. Šta se lepše jede u Sremu? Voće, povrće ili možda neki svinjski specijaliteti, čvarci? Najpre svinjski specijaliteti. Bez toga nema. Povrće može, ali to je... To brzo se ogladni od toga. Sa tim se ne ide u njivu, nego sa slaninicom, kulenom, kobasicom. Znači, s obzirom da imamo akciju ovde, luk, tri veze 100 dinara, znači uzmemo luk jedan i sečemo. Malo jedan, malo jedan. To se ponese po 5-6 veza, pa se onda jede to slano. Mislila sam da imamo neki doručak. Slano. Luk, slaninica, jaja. Luk, slaninica, jaja, barena. Malo sira ako se ima, ako nema, nikome ništa. Ima se sira uvek. Sir nije ni poželjan, nego jaja, luk i slaninica, kulen, kobasica, pečenica, sušena. Lepo se mi hranimo. Lepo se jede u Sremu. Rekonstrukcija pijace je bila. Fantastično izgleda pijaca. Lepo izgleda i nama je lepo. Lepo se osjećamo, lepo nam je. Imamo i hlađenje i grejanje. Leti, hlađenje, zimi, grejanje. Za proizvode dobro, za vas dobro. Kad nam hladi, onda preko leta super nam je. Više nam ništa ne zavene. Je bolje prodaja sada kad je rekonstruisano? Pa, malki su tek ljudi sad dolaze. Preko zime nisu ni dolazili mnogo jer se mnogo zimi ni ne prodaje. A ujesen smo tek krenuli sa kompletnim ovim pa smo... Malo su ljudi bili razbežali se, ali su oni videli da je njima lepše ovde kod nas. A posebno kad počne toplo, onda će svi da dođu, da se malo rasklade. Biće im klima. Ne, biće im klima, rasladit će se i onda na tenane će kupiti bez onog... Znači, neće biti toplo ovde, a što nam stiže od proizvoda? Sve po redu. Hoćemo sad mladi luk, pa krastavci. Još nije naš paradajz, ali još malo kupus. Mladi luk, ovaj... srebrenjak, krompir mladi, stari smo prodali, bar ja, što se toga tiče, staroga više nema. Hvala Bogu, prodali ste, to je bitno da znamo. Sve sam prodala, tako da, eto, bila vredna ja. Pa dobro, bili ste, vi ste uvek vredni, moramo to da kažemo. Šta ste radili u njivi sad, u ovom periodu? Sad se u njivi radi mnogo, rasađuje se. Krastavac za preko leta sa njive, paprika, paradajz, a paprika 100 vrsta. Ima ona što se u jesen peče za ajvar, pa onda ima ona šilja, pa ima somborka, pa ima ova ljuta, pa to onda ne znam se šta je. Hoćemo imati to sve na tezgi? Onda lubenica, dinja. Jao, da, vi imate jedne od najlepših lubenica i dinja. Znači sad se seje to. To smo mi već posejali, ne možemo od kiše da rasadimo u njivu. Malo će ove godine da kasnimo sa lubenicom i dinjom. Bitno je da ima. Nije problem s kašnjenjem, sačekat ćemo. Mušterije me već pitaju kad će lubenicu. Pa kad će? Pa neće još. Tek oko 15.7. Pre neće. Pre neće. Znači obećavate, mi dolazimo 15.7. da vidimo. 15.7. ovde da vidimo. Šta je da probamo. I da probamo, naravno. Što vi više volite, dinju i lubenicu? I da li ima neke razlike u proizvodnju? Pa ja više, ista je proizvodnja, isti je trud, isto se sve ulaže. To su velike, za lubenicu i dinju su najveća ulaganja. Nas proizvođača najviše se ulaže. Zato što je sve skupo. I to morate, i paprika koja se mora svakog dana zaliti. Svako veče se mora zaliti. Znači imamo naše bunare izbušene. Pa se tu pruže treva, ona kap po kap, pa se to uključi motor, pa to onda potroši benzina dosta, boga mi. Ali sa šta da radimo? Znači, šta hoćete da kažete, cene će biti veće ili iste kao prošle godine? Ma vidjet ćemo, ne mogu ja ništa da kažem. Ja to malo podignem prva dva dana, pa onda spustim kao prošle godine da bi prodala. Vi ste iskreni, iskreni. Ja sam iskrena. Znači, prva dva dana ne kupujte, onda treći dan dođete i kupite sve. Prva dva dana dođete da vidite šta ima. Dobro, ko sve dolazi ovde kod vas? Ko kupuje? Stalne mušterije? Stalne, uglavnom, ali ima i mlađih. Sve više dolaze mladih.
i to mi je jako drago. Jel nosi cegere? Ženice koje imaju, ponesu kolica. Mlađe ponesu u istu i to ih pohvaljujem. Stvarno. Ponesu kolica koje imaju malu decu, one stvarno dođu, znaju da je to ipak što mi prodajemo i mi jedemo. Mi nemamo dve bašte, nego imamo jednu baštu. Iz te bašte jedemo i mi i prodajemo mušterijama. A sve ste shvatili šta su dve bašte? Ja mislim da su naši gledalci apsolutno shvatili sve. Dobar dan i dobrodošli u Savet nutricioniste. Danas pričamo o letnjim namirnicama, a to su definitivno dinja i lubenica. Tanja, šta više voliš, dinju ili lubenicu? Da li se tamo dele ljudi? Iskreno ne bih mogla da se odlučim, volim i jedno i drugo, mada ja lično ih jedem daleko od drugih obroka, jer malo imam teškoću da svarim te namirnice i to je vrlo često. Kod ljudi, da. Da, kao recimo kod krastaca, jer inače je slična, u istu porodicu pripada lubenica i krastavac. Kada pričamo o benefitima, imamo dosta benefita, pregršt benefita, pa ajde da krenemo prvo od lubenice. Ajde, lubenica, znači ima tu karakterističnu crvenu boju, mada bih napomenula da postoje i sorte lubenice koje su bele. Nešto im je drugačiji sastav nego ova klasična crvena lubenica, pa čak i žuta lubenica. A od interesantnih sorti, ne znam da li su gledalci čuli, postoji i kockasta lubenica, ali to da objasnimo, to nije posebna sorta, nego je nastala u Kini kao proizvod zato što se sadi u kutije koje su četvrtastog oblika i tako zadobije taj oblik, ali s druge strane te lubenice su nešto manje slađe, tako da nisu toliko ukusne, samo su dekorativne. To kod nas još nije došlo, definitivno. To još nismo videli. Inače, glavna karakteristika lubenice je da ona ima jako puno vode, preko 90% vode i jedan od veoma važnih sastojaka koga bismo možda mogli da posebno naglasimo je likopen, njega imamo i u paradajzu, daje crvenu boju i važan je za protekciju od malignih oboljenja. S tim što u paradajzu da bi dobili likopen moramo da ga skuvamo, a lubenicu možemo da jedemo siro. Tako je, pojačava se njegovo dejstvo, praktično bolje deluje i više raste njegova bioraspoloživost kuvanjem, a lubenicu jedemo uvek u sirovom stanju. Važno je napomenuti, recimo kod lubenice, ona nema previše šećera, jako malu, kažem, energetsku vrednost ima, ali ima jako visok glikemijski indeks, oko 75 je glikemijski indeks i kod dinje i kod lubenice, tako da dijabetičari moraju biti jako oprezni, ne znači da oni ovo voće ne smeju da jedu, ali moramo ograničiti porciju. Osim glikemijskog indeksa, kod ovih pacijenata uvek gledamo i koliko je glikemijsko opterećenje i zato kažem porcije negde 100, maksimum 120 grama. Sa tom količinom mogu biti bezbedni, ali veću količinu mogu da imaju jako visok skok šećera u krvi i nije preporučeno. Što se tiče dinje? Dinja je takođe, možemo reći, vodenasto voće, isto ima jako visok sadržaj vode. I generalno voće koje ima ovako visok sadržaj vode je preporučljivo, na primjer, u redukcionim dijetama. Zato što se trudimo da svojim pacijentima ne izbacujemo nijednu grupu namirnica, ali moramo biti jako oprezni pri izboru. Tako da voće kao što je lubenica ili dinja nam daju tu neku slobodu da možemo da im dozvolimo da slobodnije se hrane, da imaju tu raznovrsnu ishranu, da ne izbacuju voće, a da pritom nemaju visok energetski unos. Takođe, zbog tog sadržaja vode, opet se vraćamo na vodu,
na primjer, neko ko ima problema sa celulitom, ove namirnice su jako pogodne i preporučuju se. Možda specifičnost dinje je da sadrži i nešto gvožđa i sadrži nešto više možda vitamina A, zato ima tu specifičnu boju, mada i dinja ima više sorti, imamo i zelenu i narandžastu, razlikuje se ona boja mesa. Možda kod ove grupe voća treba biti obazriva pri odabiru. Sami znamo kad dođe leto, pa kad hoćemo da izaberemo dobru lubenicu ili dinju, uvek smo u dilemi kako se to radi. Naravno, lakše je ukoliko je ona presečena. Cilj je da bude najslađa. Što slađa, to bolje. Ako je presečena, onda je lakše, onda vidimo i boju i izgled tih vlakana unutra i da li je možda čak i druga krajnost, ako je trula, isto nije dobar izbor. Ali, s druge strane, ne valja i da je nezrela. Ukoliko je cela, može se na neki način kroz iskustvo izabrati tako što se kucanjem sa spoljne strane dobije onaj tup zvonak zvuka, onda je to na neki način već znak da je dobra. A dinja? A dinja, interesantno je, na primjer, peteljka. Ako ima peteljku, trebalo bi lako da se odvaja. I pritiskom na koru ne bi trebao prst niti previše da upada, ali ne treba ni da daje prevelik otpor. Znači, kada ko je prevelik otpor, verovatno je još uvek zelena, nije zdrava. Moj savjet za gledaoce da izaberu svog najboljeg proizvođača i da njima veruju. Tako je, dobar savjet. Još možda je interesantno reći da se semenke lubenice isto mogu upotrebljavati i mogu da podstaknu, recimo, varenje, laksativno deluju. Tako da, znači, isto sve u svemu zdravo. Da, nije štetno, tako to sam htjela da kažem. I, svakako, kontraindikacija bi bila, kao što smo već rekli, kod dijabetičara, znači oprez oko količine. I eventualno, ako ima nekih alergena na namirnice, znači alergične osobe uvek treba da budu oprezne. Prolećni, prolećni. Jel težak on, jel treba dosta vode, jel u plasteniku pa, ili na otvorenom? Na otvorenom je, ali sad mu ne treba vode jer svaki dan pada kiš. Nema potrebe. Pa eto, treba će ovom drugom godine, koji je u rasad. Prošle godine smo se žalili, nema kiše, nema kiše. Sunce je, mnogo je toplo. Opet, ja se bojim. Mnogo je toplo, evo sad, izvolite. Izvolite, ali mi sada ne možemo da rasadimo. A sad nam treba sunce. E, uvek fali nešto. Seljak nikad zadovoljan što se tiče vremenskih prilika. Ili je mnogo kiša ili je mnogo sunca. Prema tome nešto nema umereno, ali izađemo na kraj. Dobro, jedne godine rodi krastavac, druge godine rodi nešto drugo, treće godine rodi nešto treće i onda tako se... Ma ne treba biti nezadovoljan. Treba biti zadovoljan. Slušajte, dragi gledaoci, još jednom ponovite tu rečenicu. Ma ne treba biti nezadovoljan. Tako je. Budi zadovoljan sa onim što te snašlo. I idemo dalje, jer boli glava posle ako se sekiramo. Boli glava. Znači bez sekiracije. A kad te boli glava, ne možeš da radiš. Molim lepo, je li tako? A šta vi uzimate protiv bola u glavi? Neki beli luk? Ništa. Ili... Samo jedem domaće ove proizvode. A to. A ništa ne pijem od lekova. Od domaćih proizvoda ja pijem. Od domaćih proizvoda. A jedem sve lukove. I seckam, pa salata. Pa sve po redu. Jutro sam salatu prodala, znaš kakva mi je bila? Super. Zelena. Zelena. Svaka čast. Znači, bismo zakasnili. Zakasnili. Treba poranić. Poranić, sledeći put da vidim salatu. A pasulj, da se sad kupuje? Pa kupuje se sad pasulja još uvek. A mnogi ljudi odoše, stariji sada već imaju poneku vikendicu i već je otoplilo, više se ne greje u gradu. I onda oni naravno odrše na vikendicu u prirodu, pa ponesu pasulj, ponesu ovo, ono, sve što može da stoji. Evo, juče sam, na primjer, prodala brašno, projine. Da danas nemam ni jedno, a nismo stigli da sameljemo. A ko je ovo? Ovo je pšenično integralno. A
a projno sam sve prodala. Jer ljudi kupuju po 3-4 kilograma. Hvala Bogu. Koliko košta projno brašno sad? 100 dinara kod nije skupo. Po 200 ga prodaju, ja prodajem po 100. Hoće mi kažete jedan lep recept za projno onako? Najlepši recept, onaj pravi domaći, je samo voda, so, malo masti, po mogućnosti, ako nema masti, malo ulja i voda kisela, ništa više. Da se zamesi malo ređe, da malo odstoji jer brašno nabubri i da se ispeče. To je najbolja proja. Ima i raznih, sa jajima, sa sirom, sa sirom, sa kajmakom, sa kiselim mlekom, sa pavlakom, sa svim živim. Znači, ko šta voli. Ja ko šta voli, neki izvoli. Ja najviše volim tu bavnu pravu seljačku. Moje. Moje. Evo. E, prodajemo paradajz. Prodajemo. O, dobro je, se prodaje sad paradajz ili ipak traži zelenu salatu i... A, nema salata, salata prošla. Hoćete li vi ovaj, malo krastavaca? Nećete. Krastavci domaći neće krastavce, ali paradajza su se uželeni. 220. Evo ga. Tako da, eto, to je to. Ovo stalna mušterija? Nije. Nije, on je u prolazu. Prolazu. Znači, da je stalna mušterija, on bi kupio krastavac. A da, to bi, nema šanse, kupio bi i ovaj kupus. Aha. Evo, zaradili smo. Na bome. Eto, zaradili pare. Zahvaljujući tebi. Oni pa gledali. Nije baš zahvaljujući. Ma, gledao je u vas, pa poveli malo da se i čovjek slika. Mislite da ima i takvih, da vole kamere, a neki se plaše kamera. Neki pobegnu. Neki pobegnu pa čekaju tamo i onda kad vi odete, oni dođu, čekala sam, kaže da odu ovi tvoji, pa tek onda. A mi smo vaši, a vi ste naši, dobro, nema veze, svi smo naši. Oni svi znaju, pa da. E sad, recite mi, kada oni dođu tako i kažu čekali smo tamo, sklanjali su se od kamera. A neće da se slikaju. Jel ima nekih koji su gledali ovu emisiju kada dođu i kažu? Ne, dođu. Kaže, videla sam te na televiziji, gledam jesi li ti i jesu. Dođu, videla sam da vidim šta imaš. Dođu. Aha, znači, ipak znače ovakve televizije, znači. Ovakve emisije, da vide znači. Gde su proizvođači. Naravno, naravno. Mi, pa, samo, dobro, mi ćemo samo da dolazimo onda. Samo vi dolazite. Sad kad ste se renovirali, dolazit ćemo. Svaki 10 dana po jednom. Pa dobro, ne mogu baš na 10 dana da dođu novi proizvodi. Pa moraš ti obići i druge. Sve druge pijace. E. Ja ne mogu da budem pristrasna. Meni su sve pijace. Šta vi kažete za ostale pijace Beogradske? Pa ja nisam skoro bila. Bila sam u bloku 45. Lepo mi je. Lepo je? Svuda je lepo. Da vam kažem, svuda je lepo. Od vas je bilo onako, ali je sad prelepo. Sad smo jako lepo. Sad smo mi među boljima. Broj jedan. Ja kažem, jedna od lepših beogradskih pijaca. Svi ste ovako u jednoj ravni, sve vas vidimo, vidimo fantastične rasplane vitrine. I što je najvažnije, skinuli su nam one zastirke što smo imali, da se bolje vidimo, dosta je bilo. Hvala Bogu, voli da ova korona otišla. Otišla, pobedili smo je mi. Moramo da se zahvalimo vama što ste bili gost naše emisije, što uvek izdvojite vreme. Naravno, danas je ovde velika poseta na pijaci, ali vi uvek izvojite vreme. I za sam kraj, šta imate da poručite našim dragim gledalcima? Da dođu ljudi i da imaju što više, najpre da imaju što više para. Jer ja kad vraćam kusur, ja uvek kažem milion. Kusur je uvek od mene milion. Jer ako imaju oni milion, ja ću onda lako doći do svojih 500.000. Dobro, lepo ste rekli. Čuli ste, dođite ovde na ovu divnu pijacu, ponesite što više novca da pazarite što lepše domaće proizvode. Mi se vama zahvaljujemo što ste i ovog jutra bili uz nas, a sutra se naravno vidimo na nekoj drugoj pijaci. Hvala lepo. Hvala vam od srca. Svako dobro. Svako dobro, prijatno. Svako dobro i vama, da budete zdravi. Hvala.